polju. Pa nema, pa i ovdje bi ga provalio nešto, da nešto smrdi. Ne može, ja sam namazanko, ja znam dobro. Znam da nisi najman. Če rekao bi, je, dete, nemoj sa njime, ološ je, izadvoličan je, ovo ono. Pusti, ja bi s tom svoj detetu rekao, ne znam, pa mene zanimaju kamere. Pa nisi lud, valjda, ne moliš više marka zaštitio nego lud. Zaštitio bi, pa naravno. Ali ne vidim problem. Čovjek se ubi tamo oko nje, skače, blamira se. To je ovo za nju, prošlo je maksimum opažnje. Oni, brate, znaš, šta je problem? Oni kad su lepo, kad su, on jeste takav malo čutli, malo zatvore. Luna je sama priznala da ona ima problem sama sa sobom. Danas kad smo pričali, ona je rekla da ima problem samo sa sobom. Kaže, jednostavno ne znam, kaže šta se dešava, izgleda sam mu poznanje mi je nula, nešto mu ne veri, uzdrmana je sa nekog, uzdrmana si Luna, bit će sve kako treba, moraš da ima samopouzdanje, ovaj čovjek je za tebe, tu je za tebe, moraš i da, moraš da ga čuvaš. Pa ja ne znam zašto to samo pripisuju, to ne znam. Ko će da preuzme Lunine glasače? Da li Anabela, da li ti, da li Marko? To je glupo. Ljudi, ako oni, ljudi koji vole Lunu, vole samo Lunu. Mogu da vole Marka, mogu da vole tebe, zato što to podržavaš Lunu. To mi ima neke logike, a druge, znate, ja ne znam. Ja se isto ponašam kao i prošle godine. Napolju. Isto podržavam vezu, isto se za vezu. Ali ja nešto menjam. Ne menjam. Ništa. Ja znam da ovdje ja imam svoje glasače, to su glasačeni Lunini. Ja, šta će biti kasnije, ja stvarno ne razbijam glavu sa tim. Nebitno, ti znaš da imam velike honore, da ja, nebitno, da ja kad završim taj 6. jul, ja sam završio. Moja misija je ovdje, Zorice. Moja misija, znaš kakva je ovdje bila? Ja sam rekao velikom šefici. Meni je ovdje misija bila samo da rekao sam ja mogu da izdržim taj reality. Meni je ovdje da se ja iz razloga, zato što izrazili, samo hoću da se predstavim stvarno ljudima, jer bila je enigma ko je Gagi Žogani. Ajmo da ga vidimo. Ko je taj Gagi Žogani? Nešto je nasilnik, je budale, kreteno, ono. Da li za 9 mjeseci sad treba ljudi odi da menjaju mišljenje o meni za crnim stolom? Šta te misliš ti o meni sad? Evo, ti si mene poznavala mjesec dana samo na farmi. I to je malo vremena da ti mene možeš da imaš mišljenje o meni. Realno da. Ali za 9 mjeseci, za 9 mjeseci možeš da kažeš, ej, ovaj Gagi je, ovaj Gagi je normalan momak, ne vidim ono. Ti si meni potpuno okej, duhovit, volim s tobom da pričam, volim da se nasmejem s tobom. Beskreno si mi simpatičan, kao malo, jedan, dva, tri piva popiješ, pa se smejemo oko ludaci ti i ja. I meni to okej. Ali, Zorite, ja sam cijel život takav. Moja porodica mene poznaje tako. Luna je meni rekao, kaže, tata, idi, kaže, u reality. Zato, pazi, ne bi meni moje dete rekao da idemo u realit. Ako ono, zato sam bio psiho, kreten, nasilni, budala. Rekao, tata, čekaj da nemoj da ideš. Ona bi mi prvo rekla, nemoj da me blamiraš. Nego te podržala. Ne, nemoj da me blamiraš, sedi kući. Da, nego te podržala. Nego idi. Kaže, idi, zato što ja želim, dete moja, ona kaže, ja želim da ljudi upoznaju tebe. Ne. Da vidi kako ja tatu imam. Ona je se najljepše pričala o tebi. Ali kakog ja tatu imam. Jes. Razumeš? Se najljepše pričala o tebi. Ja sam sve sada rekao. Znači, zato sam ja ušao unutra. Tako je. Ja sam bio i... Samo mi se veliki znak pitanja uvek stvara. Šta čovek treba da uradi da tolika mržnja bude? Eto. A ja ono što znam, što je ovde izneto, to druga zadruga finale, večer pred finale, napolju, koliko znam, i ona mi je pričala ništa osim nekih tih sitnica. Ja ne znam šta je, ko da je monstru krv ti jebe mu pričao. Znaš, mislim... Zoric, ništa je nisam. Nisam, a pazi, ne, pričam za ovog, za Miljkovića. Mislim, ja nisam pristrasan, ti vidiš. Ja imam svoje mišljenje koje nikada neću izneti, jer ne bi bilo dobro. Ali nisam pristrasna ovdje, ali ja ne znam šta je taj čovjek uradio. Ja ne znam. Da tolika mržnja postoji, to je meni van pameti. I da je najgori, to je izbor mog deteta, ja bi ukazala i rekla, slušaj mom sinu, sine, ovo nije za tebe. Ali ti si birao. Sam si seo, sam si pao. Diži se. A ne daj Bože dođe na neku stvari, da je život ugrožen ili ne znam šta. Ona je mnogo bila bolje kada je bila mlada. Mnogo je bolje bila. Ne znam. Greote, znaš, jer posle svega što nije dobro, ne opravdavam,
uopšte to što je Luna radila, ali poznakom svega toga još treba da i ovu presiju sad, mislim, što to napolju nije rešeno, brate, okej, treba ovde se raščistiti, kad ste tu? Nema problema. Da smo mi pokušali, Zorice, da smo pokušali i da nismo mogli da rešimo napolju, pa ajde da razumijem i njen ulaz. Ne, nije razumeo. Ne, ulazak. Neka je ušla. Nego pričamo o ima pravo da uđe. Nego pričamo o odnosu da se umeša, da kaže Gagi, ajmo, ovaj čovek, bre, nije napolju. Pričamo napolju. Ovde je sad gotovo i neka je, svako ima pravo da uđe. Neka je ona ušla. Ali pričam o Marku i Luni i njenom stavu protiv njih dvoje. Protiv Marka, u stvari. Što je to moglo napolju da se reše? Bili ste u kontaktu normalno, on ti i ona. Jel mogu da nas zove i kaže, vidi, ti to podržavaš? Ja mislim da on čovek nije za nju. Naljudila se zato što ona je navodno mislila da ja pljujem nju i protiv nje sam na društvenim mrežama. To sam ja radio. To ja nisam teo, to je za osudu. U stvari, osuda je bila tipa što sam ja njih podržavao, ja nju sam nju pljuvao. Što sam ja nju vređao. Nego je njoj bilo krivo, da, ali ona je meni rekla nemoj to da radiš, nemoj da podržavaš Marka, zato što nema potrebu da mu dajemo vetar u leđa. Ja sam rekao, slušaj. Napolju vetar u leđa, napolju. Napolju kad smo bili. Ona mi je leđa, što možda ona to neće da prizna. Ja ne znam kome su važne društvene mreže, ako je njeno, ako, jer ona je meni... Dete se isplakalo, ono, ma kaka kura Šolja, ni znamo Šolju, ništa, zajebavamo se, sedele onda. U njeno, tolika tuga, toliko plakanje, koliko je ona meni puta ponovila, koliko ona Marka voli. Ja joj verujem, brate, to se vidi. Znači, oni, verovatno da misle, evo, ovo što ste bio rekao, što je ona meni bila rekla, znači, vezano za Marka. Znači, ona je ovdje potvrdila da je protiv veze. Nisam ja to rekao. To je ona samo ovdje rekla da ona ne vidi Marka pored Lune. Pa ja o tome pričam. Jel je nabila ona razloge? Pa čulo se, Zorice? Pa ja o tome pričam. Zašto? Ne vidi ili smatra da je šta, dala je, poseti me šta, ja ne mogu sad... Ne mogu da se sedi, ja se zato pitam. Pa ja ne mogu se seti... A ja, a ne bi to šta je ovdje izdala, nego šta je razlog? Jednostavno nije za vezu.